od omiljenih proizvoda koji se vama najviše dopada, a da vidimo kako to izgleda. Beli, crveni ili plavi kristal, koji god da je vaš, imaćete prilike da priuštite sebi i da naravno rezervišete ovaj savršen proizvod, imaćete prilike da naravno rezervišete sebi i da naravno pružite jednu najbolju moguću soluciju sebi, da platite najnižu moguću cenu. Tako da sam sigurna da ćete stići da se naravno javite na vreme i da naravno rezervišete ovaj savršen proizvod. Tako da, dragi moje dame, ono što budete videli, ono što vam se najviše dopada, možete naravno da odlučite koji god želite. Da li želite crveni, plavi, beli, koji god kristal da želite, platit ćete najnižu moguću cenu i potrudit ćete se da vidite najbolju moguću cenu za svaki prsten. U pitanju je žuto 18-karatna pozlata i nešto što ćete moći da pripremite sebi, da znate da imate jedan proizvod koji plaćate tek kada dobijete. Ne vredite ništa. Svaki proizvod koji poručite u našoj emisiji dobijate naravno istog momenta kada, odnosno dobijate u roku od par dana, rezervišete istog momenta, proizvod u roku od par dana dolazi kod vas. Ono što je najbitnije, da proizvod plaćate tek kada ga dobijete. Ništa ne plaćate sada, ne morate sada da razmišljate o tome, da vidimo šta je ono što je naša cena pre svega. Ne 3564, već 800. Tako je, drage moje dame. Beli, crveni ili plavi kristal, 800 dinara. 800 dinara je naša, naravno, poslednja cena i nešto što možete sebi da priuštite po fantastičnoj ceni, cena koja je rezervisana samo za vas i koju možete rezervisati sad i naravno da znate da imate nešto što plaćate po fantastičnoj ceni. Tako da, drage moje dame, 800 dinara je naša savršena cena koju ćete platiti istog momenta. Tako da ne morate da razmišljate, svakako imate belu, crvenu ili plavu boju kristala. Koju god da želite, moći ćete sada da rezervišete ovaj savršen proizvod i naravno da rezervišete bilo koji prsten. Tako da ili beli, ili crveni, ili plavi, svaki dolazi vama i moći ćete da ih rezervišete istog momenta. Nemojte razmišljati previše, tako da moći ćete da rezervišete ovaj prelep proizvod. Crveni, plavi ili beli kristal, koji vaš? Samo 7 mogućnosti, samo 7 mogućnosti, 800 dinara. 800 dinara je naša najniža moguća cena. Najniža moguća cena je trenutno na ekranima i samo 7 mogućnosti za svaki proizvod. Plavi, beli ili crveni kristal, koji god da je vaš, dolazi vam po ovoj fantastičnoj ceni i naravno možete da rezervišete istog momenta, drage moje dame. Svaki dolazi vama, samo 7 mogućnosti za vas, samo 7 šansi, bilo koji kristal da odaberete, platit ćete 800 dinara. 800 dinara je naša najniža moguća cena koju možete iskoristiti sada i koju možete rezervisati ovog momenta kada gledate na ekranima, tako da ne morate da brinete. Rezervišete sada, proizvod dolazi do vas i sve ovo što vidite na mojoj ruci moći ćete da priuštite sebi i da platite tek kada dođete. Samo još malo vremena, još 10 mogućnosti za vas, već sada, odnosno 11 mogućnosti. Tako da 800 dinara je naša najniža, odnosno minimalna cena. Jedan od vaših omljenih proizvoda jeste upravo ovako jedan ogroman kristal, crveni ogroman kristal, žuto 18-karatna pozlata i jedan prelep dizajn sa jedne i druge strane. Imate prilike da vidite jedan prelep dizajn, crveni veliki kristal. I nešto što možete da priuštite sebi i da platite samo 800 dinara. Žuto 18-karatna pozlata, ogroman kristal koji vam je dostupan i koji ćete moći da priuštite sebi sada kada ugledate na ekranima i sada kada imate ovu fenomenalnu mogućnost izbora. Još samo 5 mogućnosti za vas za svaki prsten, 5 šansi. Nemojte propustiti priliku, ukoliko vam se bilo što dopada i ukoliko je to ovaj prvi proizvod, možete da ga rezervišete sad. 3 mogućnosti za vas. 3 šanse. Bela, crvena ili plava boja kristala. Koja je vaša? Koji je vaš ogromni kristal? 3 mogućnosti. 800 dinara, dragi moje dame. Beli, crveni ili plavi. Nešto ćete moći da rezervišete sebi sada, ovog momenta, ali nemojte previše razmišljati. Svakako proizvod dolazi vama u roku od par dana, još samo 2 mogućnosti za vas.
samo još dve mogućnosti i moći ćete da, naravno, rezervišete nešto što znate da možete rezervisati sebe. Samo još jedna šansa. Samo još jedna prilika za vas. 800 dinara je naša poslednja cena i moći ćete da rezervišete ono što znate da možete imati u svojoj kolekciji i vratiti u roku 30 dana ukoliko vam se slučajno ne dopada. Tako da, drage moje dame, beli, crveni ili plavi kristal, koji god da želite, ove ogromni kristali dolaze vama i sve ćete moći da priuštite sebi sada kada ugledate na ekranima da rezervišete svoj omiljeni proizvod. Mi moramo da nastavimo dalje, dragi moje dame, ja želim da čestitam svima, a želim i da vam pokažem kako to izgleda kada imam jedna dva savršena priveska, roze 18 karatne pozlate i naravno iste cene, samo će biti naravno pojedinačno prodaje. Vidjet ćemo šta ono što će vam se najviše dopasti. Naravno, imate roze i belo 18-karatnu pozlatu. Savršeno srce u srcu za sve naše romantične dame. I kao što znate, danas je Uskrs. Ja želim ovom prilikom da čestitam svima Uskrs, da vam poželim da uživate u ovom prelepom danu kada možete, kada ćete imati prilike da priuštite nešto sebi i naravno da platite tek kada dobijete proizvod. Dan kada trebate da uživate i da ulepšate i sebi i svojoj porodici. Dan kada želite da priuštite nešto sebi što znate da plaćate tek kada dobijete. Tako, dragi moje dame, Uskrs je dan radosti i veselja. Uskrs je dan kada trebate svi biti srećni, slavite sa svojim voljenim osobama, sa svojim porodicama i naravno ukoliko uživate u našoj emisiji, u današnjoj emisiji u kojoj ćemo vam pokazati jedan savršen mogućnost izbora, nešto što ćete moći da naravno rezervišete sebi i da priuštite sebi po savršenoj ceni i srce u srcu ispunjeno kristalima roze 18-karatne pozlate. 7429 dinara, dragi moje dame, je samo početak i samo naša početna cena. Da vidimo šta je ono što možemo da učinimo za vas. To je 1424 dinara, bilo koji proizvod. 1424 dinara, da li želite ovo veliko srce u srcu ili želite ovo malo srce u srcu, vaša je mogućnost izbora, a mi smo tu i potrudili smo se maksimalno da vam pružimo fantastičnu mogućnost, da vam pružimo soluciju izbora, ono što vam se više dopada, ono što želite da priuštite svojim dragim osobama i da naravno rezervišete sebi jedan savršen proizvod koji znate da ćete platiti tek kada dobijete. Samo 1424 dinara i roze 18-karatna pozlata, beli kristali i naravno belo 18-karatna pozlata, beli kristali. Nešto što imate prilike da vidite jeste jedan fantastičan proizvod i nešto što možete rezervisati sebi kao svoj fantastičan dizajn. Roze 18-karatna pozlata, srce u srcu. Srce u srcu, da li želite veće srce u srcu ili manje srce u srcu? Šta god da želite, možete da priuštite sebi i možete da rezervišete ovaj predivan dizajn. Veliko srce u srcu, jedan fantastičan privezak koji možete čak nositi i sa zadnje strane. Zašto da ne? Jedan, nešto što prelepo izgleda i nešto što može biti vaše i moćete da priuštite sebi i ovo malo srce u srcu koje je takođe jako slatko. Imate jedan savršen proizvod koji možete priuštiti sebi sada. Ukoliko gledate našu emisiju, proizvod dolazi vama, dragi moje dame, u roku od par dana. Ja vam stvarno želim da pronađete nešto za sebe, da rezervišete svoj proizvod i da priuštite sebi jedan savršen proizvod koji ćete moći da priuštite sebi i da platite tek kada dobijete proizvod. Samo još tri mogućnosti za vas. 1424 dinara. Vi plaćate bilo koji proizvod. Da li želite veliko srce u srcu ili malo srce u srcu? I naravno, dragi moje dame, samo još dve mogućnosti. Dve mogućnosti za vas, da li želite ovo roze srcu srcu ili belo. Koje je vaše? Odlučite se sada. I naravno, drage moje dame, kao što znate, kada su ovako fantastični proizvodi u pitanju, mi imamo samo još jednu jedinu šansu za vas. Još samo jednu priliku za vas, drage moje dame. Možete rezervisati ili roze ili belo 18-karatnu pozlatu ovog momenta. Iako je ostala poslednja prilika, poslednja šansa. I dalje je i jedno i drugo srce dostupno vama. 7799 je kod. Možete i dalje poručiti. Ne brinite ništa. A sada,
A sada nešto jako lepo, jednostavno, novo i naravno jedan nov proizvod koji vam je pristupačan. Žuto 18-karatne pozlate, beli kristala, nešto što fantastično izgleda i nešto što je u žutoj 18-karatne pozlati. Kao što vidite, cela narukvica je ispunjena kristalima. Imamo ih, nažalost, samo pet, jer ovo je proizvod koji je jako poželjan, koje dame često poručuju, ali mi danas ne možemo da vam pružimo neku veliku količinu, već imamo samo par. Da vidimo po kojoj ceni. Po ceni od 1252 dinara i verujte mi da ćemo u roku od samo jednog minuta rasprodati ovu narukvicu. To je nešto što mogu da vam garantujem, jer ovo što savršeno izgleda jeste upravo ova mrežica dizajn koja je čitava ispunjena kristalima. Trudim se da vam rastim, da vam pokažem koliko je čvrst ova mrežica i kako to ona izgleda na koži. Da vidite kako to izgleda, jedna prelepa narukvica koju možete nositi uz apsolutno sve. Ali, nešto što želim da vam pokažem jeste jedan ogroman prsten. Pogledajte ovaj ogroman prsten, žuto 18-karatne pozlate i ovaj predivan dizajn. I pogledajte samo ovu površinu koja je ispunjena kristalima. Nešto što vidite prvi put danas jeste ovoliki prsten po ovako fenomenalnoj ceni. Sada se vidite kako vam to pristaje na ruci i šta je ono što ja mogu da vam priuštim. Uz ovu narukvicu, naravno, odvojeno se poručujem da li želite prsten ili želite narukvicu, vi odlučite za 1252 dinara. Žuto 18-karatna pozlata, beli kristali i naravno ovaj predivan prsten koji je dostupan mojim dragim damama je dostupan i vama. Tako da nemojte brinuti. Beli kristali na žutoj pozlati izgledaju fantastično uz jedan ovakav ogroman prsten, ali i ovaj prsten izgleda fantastično uz jednu ovakvu prelepu narukvicu. Tako da razmislite da li vam se dopada, da li želite ovaj proizvod, ali ne još zadugo, jer imamo samo još 4 šanse za narukvicu. Samo još 4 mogućnosti za vas, ja sam sigurna da ćete vi stići da se javite i da ćete stići da rezervišete proizvod, ali dragi moje dame, nemojte razmišljati previše, jer je proizvod na ekranima i dostupan je svim mojim dragim damama. Ovaj predivan prsten ispunjen kristalima dolazi uskoro vama. Pogledajte kako se izgleda ovaj dizajn. Pogledajte ovaj predivan dizajn koji izgleda kao jedna otvorena čipka koja je tu za vas da vas ukrasi, da vam ulepša dan, da vam ulepša odevnu kombinaciju, da uživate u nečemu što znate da plaćate po minimalnoj ceni. Samo 1252 dinara plaćate narukvicu, žuto 18-karatne pozlate, beli kristala ili prsten, žuto 18-karatne pozlate, beli kristala. Vi birate šta je ono što želite. Da li želite ovaj predivan prsten, ogroman prsten, ili želite ovu predivnu narukvicu? Meni se iskreno ovo jako dobro kao set. A vidjet ćemo da li će i dame neke poručivati ovo kao set ili će uživati u pojedinačnim proizvodima. Na vama je da odlučite. Ostala je samo jedna narukvica. Samo jedna narukvica, prsten i dalje imamo na stanju, prsten imamo nešto više na stanju. Pogledajte kako izgleda ovaj model. Predivan model koji imate prilike prvi put da vidite u našoj emisiji. Nešto što imate prilike da nešto što izgleda kao jedna kruna koja će krasiti vašu ruku i ispunjena cela kristala. Fantastično, moćno, elegantno, jako prefinjeno izgleda. 1252 možete upisati kod proizvoda koji je 6127. Mi moramo da krenemo dalje, drage moje dame, da vidimo što je nešto nas sledeće očekuje i ono što ste videli od samog početka, da vidimo kako to izgleda ovaj predivan model i naravno ovaj prefinjeni polari kristali. Pogotovo kada se to nalazi na žutoj 18-karatnoj pozlati, ova plava boja kristala koja izgleda fenomenalno, dragi moje dame, na žutoj pozlati je savršen kontrast, ali ono što vi dobijete od nas jeste ova predivna ogrlica, minđušice, ali to nije kraj. Ja imam i prsten i narukvicu za vas. Žuto 18-karatna pozlata i plava boja kristala. Predivna narukvica, ogrlica, minđuše i naravno prsten, sve dolazi vama, dragi moji dame, i sve ćete uspeti istići da priuštite sebi, ali ukoliko budete bile dovoljno brze, dovoljno aktivne, 20.000 dinara naravno nije naša cena, ali da vidimo koja jeste. 3.591 dinar. 3.591 dinar plaćate čitav set. Samo 3.500 dinara plaćate ovu predivnu, prefinjenu, plavu boju kristala.
jedna jedinstvena, unikatna boja kristala koju nećete uspjeti da pronaćete nigde, ova predivna okeanski plava boja kristala. I naravno nešto što možete priuštiti sebi jeste ova predivna kraljevska boja kristala i upravo zato se nalazi na jednom ovakvom i kraljevskom dizajnu koji izgleda jako prefinjeno, efektno, koji može biti deo vaše kolekcije i možete priuštiti sebi sada ovog momenta kada i naravno gledate proizvod, kada vidite da ove žuto 18-karatna pozlata, beli kristali kojima je cela ogrlica ispunjena i minđušice i narukvica i prsten. I ono što je najbitnije kod ovog seta, da ogrlica, prsten i narukvica imaju mogućnost regulacije veličine. Tako da možete, dragi džentlmeni, pokloniti svojim damama ovakav jedan set, jer prsten, čak i prsten ima mogućnost podešavanja. Može svako nositi, može svako kombinovati ovakvu jednu predivnu ogrlicu, jedan predivan dizajn koji je dostupan mojim damama koje žele da imaju nešto sasvim novo, nešto drugačije, koje žele da imaju ovako jedan prelep prsten, narukvicu ili jednostavno žele čitav set da nose. Samo još dve mogućnosti za vas. Ukoliko želite nešto ovako lepo, nešto ovako dopadljivo, masivna ogrlica, miđuše, narukvica, prsten. Preostala je samo još jedna šansa. 5058 je kod ovog proizvoda. Ja bih morala da nastavim dalje, dragi moje dame. Ovo je predivno izgleda, ali ne možemo još predugo da se zadržimo sada. Jedna ogromna, masivna ogrlica, odnosno lanac, tako je. Lanac, dragi moje dame, belo 18-karatne pozlate, lanac koji je predivan, jako masivan, ogroman lanac, koji je naravno jedan unisex proizvod koji možete da priuštite sebi, koji ćete moći da rezervišete danas. Unisex lanac, belo 18-karatne pozlate. Uskoro ćemo vam videti cenu ovog proizvoda, jer 10.000 nije naša cena. Naša cena bi bila nešto drugačija, a to će biti cena od 1.880. Manje od 2.000 dinara vi dobijete lanac. Ali ne samo lanac, već i narukvicu. Tako je, drage moje dame. Narukvica dolazi na poklon, ova jako lepa, masivna narukvica koja izgleda fantastično, koja je bela, 18-karatne pozlate. Takođe, jedan ogroman lanac koji možete produžiti narukvicom ukoliko želite. Sve ovo što vidite na mojoj ruci plaćate manje od 2000 dinara. Da li možete da zamislite to? Da li možete da zamislite da dobijete ovaj savršen proizvod? I želim da vam pokažem koliki je lanac u pitanju. Pogledajte samo dužinu ovog lanca i šta je ono što vam nudimo, 50 cm dužine. Za svakog muškarca, za svaku ženu, za svaku osobu koja želi jedan ovakav ogroman lanac, možete da priuštite sebi sve ovo što vidite na mojoj ruci po fantastičnoj ceni od samo 1.881 dinar. Sve dolazi vama, imamo samo 10 mogućnosti za vas. Što znači, dragi moje dame, ovo je jedan od poželjnijih proizvoda, pa vidjet ćemo kako ćete vi stići da rezervišete, da li ćete stići da se javite na vreme, jer lanac je nešto što je jako popularno, ne samo u Srbiji, već i u čitavoj Evropi. Nešto ste imali prilike da vidite, čak i na godinama Oscara, nešto ste imali prilike da vidite puno puta u modnim časopisima, jedan od najmodernijih, najpopularnijih proizvoda, jer se slažu za apsolutno sve. Uklapa se u sve, ide u svaki stil, i može biti vaše ovog momenta kada ugledate na ekranima manje od 2000 dinara, plaćate čitav set belo 18-karatne pozlate. Ogroman lanac, jako težak, masivan lanac, bele pozlate i ovaj perfektan sjaj koji vidite na njemu i naravno narukvica koja dolazi uz lanac po ceni manje od 2000 dinara. Nema oklevanja. Jednostavno, ovo je proizvod koji sigurno sam da bi svaka dama želela da ima u svojoj kolekciji. Ovo je proizvod koji će svaka dama rado priuštiti sebi i imati prilike da se javi sada kada ugleda jedan savršen dizajn i jednu fantastičnu soluciju koju pružimo, da naravno ovaj proizvod rezerviše sebi i da platite kada dobije. Ne plaćate sada ovaj lanac. Plaćate
tek kada dobijete ovaj proizvod. Sve plaćate tek kada dobijete i imat ćete mogućnost da razmislite da li vam se dopada ili ne. Što znači? Lanac, dođi do mene. Jednostavno, ja platim proizvod. Isprobat ću. Uz neku elegantnu haljinu, ukoliko mi se dopada, završit ću. Ukoliko ne, zovete nas, vraćate proizvod i mi vam vraćamo novac. Veoma jednostavno, najlakša moguća kupovina, najjednostavnija kupovina, dragi moje dame. Bela pozlata, masivan lanac i narukvica. Samo još jedna šansa. Morate biti dovoljno brzo ukoliko želite da iskoristite ovu priliku i ovu soluciju. Samo još jedna prilika za vas, dragi moje dame. I sigurno sam da ćete stići da rezervišete, jer imate još malo vremena za ovaj proizvod. Kod ovog proizvoda je 9009. Ja moram da krenem dalje jer imam još nešto fenomenalno da vam pokažem. Nadam se da će vam se dopasti. U pitanju je Emporija, zeleni kristal, žuto 18-karatne pozlate, ali ne samo to, ja imam još dve kombinacije. Vi odlučite koju god želite. Da vidimo. Imam i belu, naravno, za vas. Belu boju kristala. Naravno, ni to nije sve. Vi birate svoju boju, ali vam ja pružam i ovu strastvenu crvenu. Pogledajte sada šta je ono što mogu da vam pružim danas i koliko ćete imati mogućnosti izbora. Šta je ono što možemo da vam ponudimo danas, dragi moje dame. Emporija Minđušice, ne zaboravite da je ovo Emporija. Razgovarat ćemo o njima i reći ću vam zašto su one specifične i drugačije. Imamo ih samo po 10. Da vidimo mi cenu pre svega, to je ono što nas najviše interesuje. Ovo nije naša cena, da vidimo koja jeste. 967 dinara, tako je, dragi moje dame, 967. Zelena boja kristala, crvena ili bela. Bela boja kristala koja izgleda fantastično i ono što se našim dragim damama najviše dopada jeste Emporija. A zašto? Zato što je Emporija dostupna samo u našoj emisiji. Samo u emisiji Nakit TV imate prilike da izaberete svoju Emporiju, svoj omiljeni proizvod i imate prilike da vidite specifične boje kristala. Samo Emporija može da vam pruži ovako jake boje kristala koje izgledaju jako, jako upadljivo, upečatljivo i nešto što možete sebi priuštiti da znate kako ćete izabrati svoj omiljeni kristal i ono što je još najbitnije, da ovaj kristal ne možete naći nigde. To je ručno brušen kristal koji se pravi, naravno, izrađuje samo nešto što je izrađeno samo za nas i naravno samo naše dragi dame koje gledaju našu emisiju mogu priuštiti sebi Emporija kristale, pogotovo kada imate ovu savršenu mogućnost izbora. Da li želite zeleni, beli ili crveni kristal, koji god da je vaš, imat ćete mogućnost da izaberete. Samo 5 mogućnosti za vas, 967 dinara za svaki model, dragi moje dame. Za svaki model, za sve ovo što vidite na mojoj ruci, vi možete da izaberete. Ali je pitanje toga da li ćete biti dovoljno brzi, da li ćete stići da se javite na vreme, jer to je ono što je najbitnije. Samo još 3 mogućnosti već sada 3 šanse. Već sada 3 prilike za vas, rezervišite svoj proizvod ukoliko želite nešto sasvim novo, nešto drugačije, ukoliko želite da imate jedan proizvod koji plaćate po minimalnoj ceni. Znate da je unikat, da nećete imati prilike apsolutno nigde da vidite jedan ovakav proizvod. Minđušice koje imaju 3 boje kristala, odnosno možete izabrati jednu od ove 3 fantastične boje. Ili želite da izaberete možda sva 3 modela. Plaćate manje od 1000 dinara, dragi moje dame, samo danas našu Emporiju. Mi moramo da nastavimo dalje, dragi moje dame, imam još dosta toga za vas, a sada da vidimo šta je ono što nas očekuje. Mogućnost izbora. Da vidimo o čemu se radi i kako to izgleda ovi predivni setovi. I da vidimo šta je ono što imam za vas. Crveni, roza 18-karatne pozlate, belih kristala, ogrlica, minđušice, prsten ili identičan set samo belih kristala. Isti modeli su u pitanju, samo je pitanje toga da li želite crveni ili beli kristal. Vi odlučujete, imate jednu romantičnu ogrlicu, lepe viseće minđušice, prsten, ali cena nije 11.000 dinara, već... I tako je, 2073 dinara, drage moje dame, plaćate
čitav set. Da li želite crvenu boju, fantastičnu, jako crvenu boju na roze, pozlati, koje deluje fenomenalno i pogotovo kada imate prilike da vidite jedan savršen proizvod koji je takođe ima bele kristale na sebi koji fantastično izgleda i može biti vaš po ovoj fenomenalnoj ceni od samo 2000 dinara. Samo 2000 dinara? Jedan proizvod koji vam se često, jako dopao, koji ste često kupovali u našoj emisiji. Mi smo imali prilike da vam pružimo ponovo, jer je fantastična cena i mogućnost izbora između boje kristala koja vam se najviše dopada, tako da ste moći. Istići ćete, sigurno sam da se javite za ovu crvenu ili belu. Pitanje je toga, kakva ste dama, šta je ono što radije želite da imate na sebi, da li želite ovu efektnu crvenu ili ovu belu jednostavniju boju kristala koju ćete možda radije nositi svakodnevnim prilikama. Vi odlučujete, ali ja imam samo šta da mogu sa vas. Nemam toliko šansi, nemam toliko prilika na vama da se odlučite za crvenu ili belu boju kristala. Na rozotim i stokaratnim pozvati jedna prelepa ogrlica, minđušice, prsten i samo još pet mogućnosti za vas. Vaša odluka, dragi moje dame, ja sam tu da vam pružim ovu savršenu soluciju izbora. Ovo je emisija uživo. Sve ovo što vidite u našoj emisiji možete priuštiti sebi istog momenta, ali bitno je da se javite na vreme. Da stignete da rezervišete svoj proizvod, da stignete da obezbedite sebi svoj proizvod koji vam se najviše dopada, pogotovo kada su u pitanju ovi današnji uskršnji setovi. Uskršni setovi koji su dostupni svim našim damama koje žele nešto novo, nešto drugačije. Možda dame koje niste stigle da poruču, ove setovi ste imali prilike da vidite, ali naravno sada ponavljam jer je ovo nešto se vam jako dopada. Mi su se potrebili da vam pružimo takvu soluciju i takvu mogućnost da možete da razrešite da sebi sada ponovo svoj set koji ste možda pustili. Još samo tri mogućnosti za vas. Roze pozlata, beli kristal. Roze pozlata, crveni kristal. Koja je vaša? Koja je vaša boja kristala? Samo još dve mogućnosti za vas, drage moje dame. Što znači da svaki proizvod i dalje je dostupan, ali samo još jedna poslednja šansa je ostala za vas. I ogrlica, i minđušice, i prsten, sve dolazi vama i to je ukrasne kutice. Sve dolazi vama, dragi moje dame, i ukrasne kutice i celokupni set za samo 2000 dinara. Vi dobijete jedan ceo set koji plaćate tek kada dobijete. To je ono što je najbitnije za vas i da znate da rizika nema. Rizik ne postoji za vas, ali ja moram preći na sledeći proizvod. U stvari, postoji rizik da ostanete bez nekog komada nakita koji vam se dopada, tako da, dragi moje dame, neke proizvode možda nećete imati prilike da promovišete, da poručite, jer mi nismo stigli da vam pokažemo, jer smo rasprodali. Tako da, dragi moje dame, budite brze, reagujte brzo. Ja sada imam jedan fenomenalan set, ali prodaje se odvojeno svaki proizvod. Vi odlučujete, znači, da li želite ove prelepe minđuše, da li želite prsten ili želite privezak, ali uz privezak mi vam šaljamo i lančić. Tako da, svaki proizvod je pojedinačno dostupan vama. Sve ovo što vidite na mojoj ruci možete izabrati i kreirate sami svoj set. Da li želite ovu belu 18-karatnu pozlatu, bele kristale, privezak, prsten ili minđušice? Ja imam samo još imam samo 24 ukupno. Ajde, vidimo. Ovo je cena. Bravo! Ovo je cena. 1319 dinara, drage moje dame. Vi plaćate bilo koji proizvod. Da li želite privezak i lančić? Da li želite ove prelepe minđuše? Ono što često tražite je da vam pokažem kopču. Sada ću vam pokazati kopču i veoma jednostavno, ne tako ovako ću vam pokazati kopču, jednostavnije. Veoma jednostavna iglica kopča koja vam je dostupna i koju ćete moći da rezervišete sebi, dragi moje dame, jedne jako jednostavne minđušice, iglica kopča koju će moći svaka dama da nosi i koju će moći svaka dama da kombinuje za apsolutno sve, tako da ne morate da brinete. Svakako sve dolazi vama ukoliko vi to želite. 3960 dinara, ukoliko želite ceo set.
3960 dinara ukoliko želite ceo set i minđušice i prsten i primezak i lančić. I ovo je meni fenomenalna cena, drage moje dame. Ja ne znam šta bih vam preporučila, kako bih vam pomogla da se odlučite za ono što vam se dopada, ali fantastično izgleda ova ljubičasta boja kristala. 3957, nešto preciznije da vam kažemo kako to izgleda cena ukoliko želite čitav set, ali mi vam pružamo tu mogućnost jer vi to tako želite. Vi ste tražili da odvojite set i da pružite sebi ovaj proizvod koji znate da ćete platiti tek kada dobijete, dragi moje dame, 1319 dinara minđušice ili 1319 dinara prsten, 1319 dinara privezak. Nešto što dolazi svakako uz privezak jeste i lančić, prelepe velike minđušice, predivan prsten 1319 ili privezak i lančić. Odlučite se sada. Imate ovu savršenu soluciju izbora. Vi ste tražili da sami kreirate set. Mi vam pružamo tu mogućnost da kreirate svoj set onako kako vi želite i da priuštite nešto sebi što znate da nećete platiti sada. To je ono što je bitno za vas, da znate da proizvod ne plaćate sada. Tek kada dobijete proizvod, proizvodi plaćate, ali po dva proizvoda imamo od svakog. Samo po dva proizvoda, dva prstena, dva privezka i lančića, dva para minđušica. Odlučite se za bilo koji proizvod. Proizvod dolazi jako brzo vama. Mi se trudimo da naša dostava bude dovoljno brza i da vi stignete da poručite ono što vam se dopada, drage moje dame. Ovo je fenomenalna i ona predivna ljubičasta boja kristala kroz koju naravno vidite kako je sečen, kako je brušen kristal i upravo zato izgleda jedinstveno i drugačije. I samo još po jedna šansa. Samo još po jedna šansa je ostala za svaki proizvod. Emporija, kristal je dostupan vama i ova purpurna boja. Jako moderna, jako fantastična. Ja znam da vam se ovo dopada, ukoliko želite možete upisati kod. Ali ovo sada što ćete imati prilike da vidite, ovo je nešto što će biti apsolutni hit danas, sigurna sam. Da vidimo o čemu se radi i zašto ja mislim da će ovo biti apsolutni hit. Jer je ovo jedan prelep proizvod koji ima savršene kristale mačijeg oka. Mačije oko u naravno ovoj originalnoj, ne bela boja, ali onako mlečna boja kristala. Zatim imate ovu roze boju kristalu, takođe mačijeg oka. Meni ova ogrlica deluje fascinantno, stvarno. Ja bih pozvala odmah da sam na vaše mesto, jer cijena će biti fantastična. Moći ćete vratiti ukoliko vam se ne dopada. Mi imamo samo šest. Samo šest ih imamo na stanju. 33.000 dinara. Ali ne, nadam to nije cena za vas. Da vidimo koja jeste. 5.929 dinara, dragi moji dame. To je cena koja je na ekranima za ovu ogromnu ogrlicu i za prelepe minđuše koje dobijate uz ovu ogrlicu. Za jedan luksuzni proizvod, za predivan dizajn koji je ispunjen, verujte mi, mačje oko kristal možete naravno naći u prodavnicama. Ali ni približno ovoj ceni koju vidite na ekranima. Mačje oko deluje sasvim drugačije. Proizvod koji je specijalno pripremljen za vas. Roze boja mačijeg oka i naravno ova mlečna boja mačijeg oka, nešto fantastično izgleda, ali ja ne mogu da odolim da vam pokažem samo koliko je masivna ova ogrlica i kako to ona savršeno izgleda. Pogledajte ovaj efekat mačijeg oka i da li znate zašto je specifično mačije oko? Samo zato što vam može pružiti pozitivnu energiju, a odbija negativnu energiju, može vas i zaštititi. Naravno, jedan savršen proizvod na koji ni jedna dama ne može ostati ravnodušna. Izgleda fantastično, masivno, bogato, ispunjeno kristalima za koje znate da vrede i koštaju čitavo bogatstvo. Pravi kristal mačijeg oka se upravo ovako nalazi u prirodi.
To je jedini kristal koji se ne prerađuje. Ne obrađuje. Jednostavno, jedan od jednostavnih najlepših kristala koji se ovako nalazi u prirodi. Jako redak kristal jeste u ovoj roze boji. I upravo zato vam nudim ovu soluciju da imate ovu savršenu kombinaciju pastelnih boja koje možete kombinovati u sve. 5.929 dinara, drage moje dame, vi ne plaćate sada, niti morate da imate kreditne kartice, niti bilo kakav bankovni račun da biste kupovali u našoj emisiji. Ne postoji nikakav rizik za vas. Sve ono što vidite u našoj emisiji moći ćete da vratite u roku od 30 dana. To je ono što je najbitnije za vas. Ali, dragi moje dame, kod ovog proizvoda je 8803, a nažalost moram da krenem dalje, ali vi ga možete poručiti i tokom trajanja naše emisije. I moram preći na sledeći proizvod, na jedan presladak privezak i naravno omiljen u Srbiji proizvod. Da vidimo čemu se radi. Privezak i lančić i biser, naravno uzgajani biser, kao što vidite, jedan sladak model koji vam je danas dostupan. Vidjet ćemo šta je ono što ovaj privezak nosi sa sobom, koja će to biti cena, da li će vam se dopasti cena, kakve iznenađenje imamo za vas i do samog kraja ostanite sa nama, imaćete prilike da uživate u našoj emisiji, sigurna sam. 15 ih imamo na stanju, budite obazrije, budite pažljivi, ovo će biti fenomenalna cena, pogledajte sada, 1036. Ali, to naravno nije sve, pogledajte ovaj prelep privezak i pogledajte ove minđušice. Svakako dolaze uz ovaj privezak, dragi moje dame, ovo je jedan od hit proizvoda u čitavoj Srbiji. Nešto se vama najviše dopalo i naravno pronašli smo nešto za vas što znamo da je jedan od omiljenih modela u Srbiji. To je nešto što možemo slobodno da vam napomenemo i da vam naravno nagovestimo da je ovo jedan od najpopularnijih proizvoda. Jedan od najpopularnijih proizvoda u čitavoj Srbiji. Damo se najviše dopada ova bela pozlata i biseri, jer dame znaju da su biseri nešto što je jedan klasičan model, klasična elegancija koji naravno može nositi svaka dama i svaka dama će imati soluciju da priušti sebi jedan ovakav model. Samo zato što zna da plaća najnižu moguću cenu i da može od sebi da priušti najnižu moguću cenu koju vidi na ekranima i minđušice i privezak i lančić. Sve dolazi vama i sve ćete moći da priuštite sada sebi. Samo budite dovoljno brze, držite svoje telefone. Držite svoje telefone pri ruci. Jer kad vam se nešto dopadne, tada je jako bitno da poručite odmah, istog momenta. Jer, dragi moje dame, može se desiti da proizvod rasprodamo, da vidite nulu na ekranima i tada će biti kasno. Samo još pet mogućnosti za vas. 1036 dinara, jedan od omiljenih proizvoda, nešto što možete rezervisati sebi, jeste bela 18-karatna pozlata, beli kristali i naravno uzgajani biseri. Sve je dostupno vama i to sve dobijete u jednoj ukrasnoj kutici. Još samo 4 šanse. I 3! Tako je, da li vam se ne dopada ovaj proizvod ili jednostavno želite da sačekate sledeće, na vama je, ali vi ćete uživati u nečemu što znate da plaćate tek kada dobijete. Nešto što možete i dalje poručiti, ali ostale su samo još 3 mogućnosti za vas. Da li želite jedan od omiljenih setova? Da li želite jedan proizvod koji izgleda i elegantno, i klasično, i naravno uvijek moderan, uvijek dostupan, uvijek možete nositi? Dostupan je svima vama i se vi plaćate ovu najnižu moguću cenu, koja je samo 1000 dinara za sve ovo što vidite na mojoj ruci. Za sve ovo što vidite na mojoj ruci, za privezak, za lančić, za čitav proizvod, za ove prelepe minđušice. Sve dolazi vama, drage moje dame, i naravno minđušice, preslatke, privezak, lančić. Ceo set samo za moje drage dame koje žele jedan fantastičan proizvod. Poslednja šansa, evo je poslednja šansa, poslednja dama, poslednja srećnica na koju čekamo. Još samo jedan poziv i proizvod. Nećete imati više prilike da vidite na ekranima, sigurno sam da ćemo rasprodati jer je fenomenalna cena, fenomenalan proizvod koji možete rezervisati sada sebi. Ovog momenta
ovog trenutka. Potrebno vam je samo jedan minut za ovaj završen proizvod. Samo jedan minut da poručite. Nemojte previše oklevati. I samo još jedna šansa za vas. Minđušice, privezak, lančić. Samo još jedna poslednja šansa. Čekamo na damu, čekamo na damu. Koja dama će to biti? Koja dama će stići da poruče? 7, 1, 4, 5. I dalje je ostala jedna šansa. Da vidimo šta je ono što je naš sledeći proizvod. Jedan prelep prsten. Prsten žuto, smjesto karatne pozlate. I naravno, mačje oko ponovo. Ali ovoga puta na prstenu. Mačje oko je kristal koji je jako popularan, koji deluje na koji dominantno i privlačno i ima ovu fenomenalnu tirkiznu boju kristala. Nešto smo novo pripremili za vas. Žuto, 18 karatna pozlata, jedan prelep prsten. Ali da imamo i cenu ovog prstena i šta je ono što možemo da učinimo za vas, bit ćete oduševljene. Tako je, skoro minimalna cena. 863 dinara. Tako je, dragi moje dame, jedan predivan prsten. Pogledajte ovaj predivan kristal i ovu ružu sa jedne strane. Ružicu i bele kristale koji se nalaze sa jedne strane, nešto što fantastično izgleda i nešto što može biti vaš proizvod. Pogledajte ovaj efekat mačjeg oka po kome je on prepoznatljiv. Ali ja želim da vam pokažem i minđuše koje možete imati po istoj ovoj ceni, možete napraviti set ukoliko naravno vi to tako želite. Pogledajte sada kako to izgleda, jedne masivne alke, jedne velike alke koje su dostupne mojim damama. Samo da pokažemo, da ih odvojim, da mogu da vam pokažem kako izgleda jedan model i zašto je to jedan od omiljenih modela, jer je jako praktičan, nosiv, velike alke. Velike alke i jednostavna kopča koja vam je dostupna, kao što vidite, iglica kopča koja je dostupna mojim dragim damama, koju možete uvek nositi i u sve kombinovati. Zato, drage dame, vole alke, vole da uživaju jednim savršenim proizvodima koje plaćaju te kada dobiju. Dragi moje dame, i ove prelepe alke dolaze vama po ceni od 863 dinara. I prsten plaćate takođe 863. I odlučite koji je vaš proizvod. A ja vam nudim ovu fenomenalnu soluciju. Predivne alke koje su dostupne mojim dragim damama danas, koje dolaze uz ovaj prsten ukoliko vi to želite. Ukoliko želite, poručit ćete samo alke ili samo prsten. Da li želite da rezervišete ovaj predivan prsten koji ima nešto što stvarno zvuči neverovatno, da mačje oko platite po ovakvoj ceni? Ja znam da to i vama zvuči neverovatno i to je nešto što možete sada iskoristiti kao mogućnost izbora. Samo još dva prstena su preostala, miđuše, i dalje imamo na stanju. Još dve mogućnosti za vas. Da li želite alke ili ovaj prsten za 863 dinara? Vi odlučujete šta je ono što želite da priuštite sebi. Ali ostale samo još jedna šansa za vas. Samo još jedna prilika. Mi još imamo i dalje na stanju, ne brinite ništa. I dalje imamo ove prelepe minđuše, ogromne minđuše. Vi možete upisati kod proizvoda 2907. Ja bih morala da krenem dalje jer imam još dosta toga da vam pokažem. Da vidimo o čemu se radi i kako to izgleda ova prelepa kutica. I šta se u njoj nalazi? Ajde, nebitno što je kutica prelepa, da vidimo šta se u njoj nalazi i šta je ono što možemo danas da vam priuštimo. U pitanju je krstić. Belo smjesto karatne pozlate, beli kristala, ove predivne minđušice i prsten. Vidjet ćemo šta je ono što ćete vi želiti da priuštite sebi, jer, dragi moje dame, imamo ih samo 10. Hajde vidimo koja je cena za ovaj proizvod. Za sve ovo što vidite u jednoj ukrasnoj kutici, to nije 7899, već 1808 dinara, drage moje dame. I privezak, i lančić, i minđušice, i prsten.
sve dolazi vama po ceni od samo 1808 dinara. Remember those walls I built? Well, baby, they're tumbling down. Samo 10 mogućnosti, dragi moje dame. Prsten, minđušice, privezak i lađić. Nešto što imate prilike da vidite jeste ovaj predivan krst koji vam je dostupan, i privezak i lađić i ove prelepe minđušice. Sve dolazi vam. Pogledajte ovaj predivan krstić koji je jedan od omiljenih proizvoda. Ali tu je svakako i prsten. Jedan predivan prsten, jako, jako lep, jako elegantan. Jedan prelep prsten koji ima centralni beli kristal. Zatim imate prilike da vidite jedan krstić koji je takođe ispunjen čitav kristalima. Belo su nisu karatno poznate jedne jednostavnije minđušice. Sve dolazi vama, dragi moje dame, i sve ovo što vidite u ovoj kutici zajedno sa kuticom, sve dolazi vama. Sve ćete moći da rezervišete sebi sada, ovog momenta kada ugledate na ekranima, i privezak, i lančić, i minđušice, i prsten. Samo još 4 mogućnosti za vas. 1808 dinara. Šta to znači? To znači da, dragi moje dame, vi plaćate jedan od omiljenih setova, uskršnji set za vas. Prsten, minđušice i naravno ovaj prelep, prelep krstić. Sve dolazi vama. Čitav set koji imate prilike da priuštite sebi. Čitav set i ovaj predivan krstić koji imate prilike da vidite u beloj smjesto karatni pozlati i beli kristala. Jedan predivan krstić koji je rezervisan za moje drage dame koje želim da vam priuštim danas po ovoj fantastičnoj ceni, samo zato što je ovo jedan uskršnji set. Za moje drage dame koje žele da imaju jedan proizvod koji će pokloniti sebi. 1808 dinara i još malo vremena možemo da priuštimo za ovaj savršen proizvod. Još samo malo mogućnosti za vas, moćete da rezervišete ovaj fantastičan dizajn i ovaj savršen proizvod koji ćete platiti tek kada dobijete. Ništa ne plaćate sada. Sve ćete imati prilike da rezervišete sada, ali naravno proizvod dolazi vama za koji dan kada i plaćate proizvod. Nažalost, prosto je samo još jedan, mi moramo krenuti dalje, ja znam da vi uživate ovim setovima, ali da vidimo što je naš sledeći proizvod. Pre toga želim da pogledamo jedan video. Propustite ekskluzivnu ponudu svetski čuvene kolekcije princeza Diana, uskoro stiže samo ovde u emisiji Nakit TV. Naravno, dragi moje dame, ovo emisija ne bi bila zanimljiva da nemamo princeza Diana prsten, da vidimo šta se nalazi u ovoj kutici i kako to izgleda, jedan prepoznatljiv model. Možete mi prilike da vidite beli... Beli kristali koji okružuju ovaj plavi kristal, nešto što izgleda fantastično i nešto što želim da vam pokažem kako to izgleda ovaj predivan prsten. Predivan prsten legendarnog dizajna, kao što znate, svi znaju kako izgleda prsten princeze Dijane, svaka dama na svetu zna, ali da vidimo koja je naša cena, 4792 dinara, ali dragi moje dame, ne. Vi plaćate samo 928 dinara, ovaj savršen prsten, najniža moguća cena. Najniža moguća cena. Belo 18 karatna pozlata, plava boja kristala i naravno jedan savršen proizvod koji vam je dostupan, jedna prelepa elegancija, plavi centralni kristal, legendarni prsten koji je dostupan našim dragim damama. Prsten princeze Dijane, jedan savršen dizajn i nešto što, kao što znate, sve dame voli i preferiraju da imaju ovakav proizvod i ovakav u belu 18-karatnu pozlatu, pogotovo kada ima ovaj savršen plavi kristal. Savršen plavi kristal i bele kristale koji ga okružuju.
samo još 9 mogućnosti za vas. Nešto što možete da priuštite sebi jeste još samo 8 šansi. Da vidimo kako on to pristaje na ruci. Samo je 6 mogućnosti. Tako da, dragi moje dame, nemojte razmišljati, nemojte brinuti. Svakako proizvod dolazi vama i svakako ćete moći da rezervišete svoju savršenu kolekciju i svoj prelep proizvod koji vam je dostupan, koji možete rezervisati sebi i naravno priuštiti sebi ovog momenta kada ugledate na ekranima. Samo još 6 mogućnosti za vas. Ne brinite, dragi moje dame, sve dolazi vama. 5, već sada 5 šansi. Prsten princeze Dejane koji izgleda fenomenalno i koji vam je dostupan, dragi moje dame, danas po fantastičnoj ceni. Kao što znate, jedan od legendarnih proizvoda koji vam je dostupan po fantastičnoj ceni koja bi stvarno trebalo da se iskoristi. Već sada 3 mogućnosti za vas. 3 šanse za moje drage dame koje žele da iskoriste cenu manju od 1000 dinara za prsten princeze Dejane. To je nešto što ja znam da vam zvuči nestvarno, ali, dragi moje dame, još samo 3 dame, jedna dama može poručiti ovaj prsten. Samo još jedna dama može uživati u ovom proizvodu, u ovom savršenom prstenu. I jedan legendarni dizajn koji sada nosi Kate Middleton. Još samo jedna prilika za vas i ovaj prsten dolazi vama. Ovaj prelep dizajn i ovaj plavi kristal u okvirim belim kristalima. 6026 je kod ovog proizvoda. Mi moramo da krenemo dalje, dragi moje dame, da vidimo šta je ono što vam pripremam sledeće. Tako da, hajde vidimo kako to izgleda. Lanac, belo smrstu karatne pozlate i naravno jedan savršen lanac. Ja vam neću ništa reći, sami ćete ga prepoznati. Lanac koji je jako popularan i koji ste vi tražili od nas i mi vam nudimo lanac bele pozlate. Lanac bele 18-karatne pozlate, 15 mogućnosti, danas ih imamo samo 15, nažalost, ali da vidimo što je nešto možemo da učinimo za vas i koja će ta cena biti za ovaj predivan lanac. Dragi moje dame, cene na ekranu. 864 dinara. Ali ni to nije sve. Kao što znate, narukvica dolazi vama. Ja znam da ste sada iznenađeni ukoliko niste gledali naše prethodne emisije. Ovo će biti ogromno iznenađenje za vas. 864 dinara, lanac belo 18-karatne pozlate i narukvica. Sve što vidite sada na mojoj ruci dolazi vama po minimalnoj ceni. Da li je ovo najbolja moguća cena, dragi moje dame? Naravno da jeste. Naravno da je ovo savršena mogućnost i savršena solucija koju možete sada iskoristiti i sada ispratiti na našim ekranima šta je ono što vam nudimo i ono što želite da priuštite sebi da platite po fantastičnoj ceni. Nemojte razmišljati previše, svakako proizvod dolazi vama i tako ćete imati ovu savršenu soluciju. Beli lanac, dugačak 50 cm i 20 cm, imate narukvicu. Sve dolazi vama i sve možete rezervisati sada, dragi moje. Nemojte se brinuti, svaki proizvod možete vratiti, čak i one koji ste najmanje moguće platili. Samo još malo mogućnosti za ovaj proizvod. Još malo šansi za vas. Imate još malo prilika za ovaj fantastičan proizvod. Još malo vremena. Želim da vam pokažem samo koliko je dugačak ovaj lanac. Ja moram da vam pokažem. Pogledajte šta je ono što dobijate za 864 dinara. Pogledajte šta vi dobijate. Kakav je to elegantan lanac. Prelep lanac koji će biti svim mojim damama pristupačan po ceni od samo 864. Samo 864. Lanac i narukvica i poslednja šansa.
poslednja šansa za vas, dragi moje dame, poslednja prilika. Ja znam da će ovo ići jako brzo i da je ovo jedan od omiljenih proizvoda. Nemojte oklevati, ne dozvolite da brinete za bilo šta, jer nema brige. Za vas jednostavno ne postoji nikakav rizik. Sve što vidite u našoj emisiji dolazi vama, i to vrlo brzo i uskoro. Tako da, dragi moje dame, nemojte brinuti, proizvod dolazi vama jako, jako brzo. Samo se javite na vreme, rezervišete svoj omiljeni proizvod. Nešto što imate prilike da vidite jeste beli lanac, bela narukvica, i to sve samo za vas. Nemate još puno vremena, imate i dalje prilike da vidite ovaj proizvod na ekranima. Vi možete svakako upisati kod i stiče se javite za ovaj savršen dizajn, za ovaj predivan lanac i narukvica. Da li je ovo vaš proizvod koji niste stigli da poručite? Da li je ovo proizvod koji vam se najviše dopada? Da li je ovo vaše uskršnje iznenađenje? Ovo je nešto smo pripremili za vas danas, dragi moje dame. Ja znam da vam se dopada i znam da ćete stići da se javite, jer ovo bi svako, ali svako iskoristio. Ovo bi i muškarci iskoristili da priušte nekome. Zamislite da dami kupite lanac i narukvicu za 800 dinara. Za 800 dinara, jedan buket cveća, dragi moji, vi dobijete jedan proizvod koji može vaša dama jako lepo nositi, jako lepo kombinovati. Ukoliko ste na liniji, ukoliko čekate, svakako je proizvod rezervisan za vas. Ukoliko želite i dalje ovaj proizvod, i dalje imate jedan na stanju. Ja moram da nastavim dalje. Bela pozlata, lanac, narukvica dolazi vama. Kod ovog proizvoda je 9005 i dalje možete zvati i dalje imamo na stanju. Čak i ukoliko ostane na stanju možete zvati nakon emisije. To je ono što je bitno za vas. A imam sada poslednji proizvod za vas. Poslednji proizvod koji ćete moći da vidite jeste žuto, 18-karatne pozlate, bele i još jedan. Roze, da li tako? Da, ovo je roze pozlata. Imamo, znači, jedan ogroman prsten, bele 18-karatne pozlate, roze ili žute. Šta je ono što želite da priuštite sebi? Imate mogućnost da izaberete bilo koji prsten. Samo 30 mogućnosti za ovo prstenje. Dragi moji dame, imamo cenu i minimalna, tako je. Minimalna cena za svaki prsten. Da vidimo koja je vaša mogućnost izbora. Još jednom da vidimo o čemu se radi i kako to fenomenalno izgleda ovo prstenje. Bela, roze ili žuto, 18-karatna pozlata. Koji god da želite, plaćate samo 800 dinara. 800 dinara koji god prsten da želite. Hajde da ih pogledamo nešto bliže. Žuto 18-karatna pozlata, beli centralni kristal, tri kristala sa jedne i druge strane. Beli centralni srce, kao što vidite ovde u samom centru, nešto što prelepo izgleda, nešto što može biti vaše, dragi moje dame, sada kada ugledate na ekranima i sada kada vidite jedan fantastičan proizvod koji vam je dostupan po fantastičnoj ceni. Ne brinite ništa, svakako će proizvod doći vama. Još samo malo mogućnosti imate, jer samo još tri šanse za vas, dragi moje dame. Bela, roze ili žuto, 18-karatna pozlata. Šta je ono što vam se najviše dopada? Šta je ono što možete priuštiti sebi i naravno rezervisati ovog momenta? Samo još tri mogućnosti za vas. Tri šanse. Roze, bela, žuta pozlata, koja god da je vaša, imate ovu savršenu mogućnost i ovu savršenu soluciju da izaberete bilo koji prste. Da li želite ovaj ogromni beli?